Pozdrav svima ljudi i dobrodošli u skroz drugačiji video. Zašto je ovaj video skroz drugačiji? Zato što pre neki dan kad je devojka bila kod mene, ona je snimala nešto što ja nisam znao, jel? Naravno, u nadi da me malo sprda, to jest prankuje, zbog tamo nekih stvari. Znači da ode u klipu sve. E sad, zašto sam ja ovdje ponovo u klipu, zašto je ja moram se pojaviti? Zato što moram da pojasnim malo situaciju jer je ona to sve u tri riječi nekako odradila. Nemojte joj zamjeriti, ona to nikada još nije radila, ali žela je malo da me tako iznenadi, jel, pošto zna da ja to obožavam. Tako da, još ću vam objasniti to pred kraj klipa sve. Pozdrav svima, ja sam Tatjana Ljubika. Danas pravim prank za njega. Kod mene je bila njegova lična karta i zdravstvena, reću da nisam ponela. Biće zbudljivo ovaj video, tako da nastanjem kad budem došla kod njega. Nekaj počinje vlog, ali morat ćemo nekako da zvonimo telefon. Ne može! Idi, prošetaj, Vladimir, prošetaj! Sad ću telefon negdje da staloži tu kod sata. Ali nadam se da me... Vidjet će da snima. Jolanda, stavi da sakrije. Ovdje ti su ja. Vidi, ti uzmi pa snimaj. Ili ja ću da snimam. Vladimire, možeš ući? To je Vladimir. Počinje s njim. Lato! Evo ga! Nešto strahnija da te pita, to je za ti kaže. Vidi šta ja imam! Sad nije što dugo ni trajalo, da je nastavila sa snimanjem bilo bi još bolje, ali kao što kažem, nije neka to radila, pa onda ono, nemojte zameriti. E sad, šta je tačno to bilo? Pre jedno, ne znam, par dana, ja sam joj dao moju zdravstvenu knjižicu i ličnu kartu da mi produži, pošto to njoj 5 minuta posla tamo gdje ona živi i ja moram da putujem 30 km zbog toga, preko dao sam njoj pa neko ona to reši. I ona je željela kao fazonu da mi kaže da je zaboravila to, pošto već skoro dve nedlje moja lična karta kod nje je bila i onda ono, ako me zaustavi policija negdje na ulici, plaću kaznu, ako mi traže to. Što je bio slučaj već, mogao sam joj dva puta. I onda kao, kada što kod mene rekla je, kao ja sam to zaboravila, znaš, ali očekivala moju veću reakciju, kao tipu ono, znaš, kao zaboravio si vam tamo. Doduše nisam tako reaguo, ja sam rekao ono, pa dobro, okej, okay, zaboravaš, a sad preko plaću kaznu zbog tebe. I onda došli smo onda u sobu, tu bi neko družio još u kući. I malo smo bili tu družili se i ono meni kaže, ajdi idi kao iz sobe nešto da priča svojim tu malim klincom, nešto, ajdi kao idi naš, ja ono sve neću da im se, ne znam o čemu se radi. Idi kaže sobe, idi kaže sobe, idi, idi, neko mu spalo otrati, to jedva, pošto ja ne mogu bez nje. I to mi jedva istarala, nema vode. I i čak se čulo da se u nekom delu tamo u klipu kad sam ja ušao, onda bi kala kao ne možeš da uđeš, ja kao, šta sad radi, te mislim ono, Onda kad me zvala, to jest ovaj drugi, mislim ja sam uljak u ovom novom klincu, drugi što me zvao, kaže mogu da uđem, ja kad sam ušao, gledam, rekao nešto je bilo 100%, a sad ne znam šta. I ako razgledam, ne znam, ono za smeje, razumiješ, ono, kada je mani kao vadi te lične karte, kao vidi, šta je vam i sve to, znaš, i onda, lepo je to sve osmišljeno, mislim, lepo je to smišljeno, možda je to moglo i bolje, ali samo da nastavilo dalje sa snimanjem. Bilo bi to super, ali dobro, to je sve bilo na brzinu, razumijem. To je sve bilo na brzinu, a nešto se snimi, ali opet, super je bilo, tako da ono. Ono sad ja volim takve stvari i bit će vjerojatno toga još više. Nekih vlogova, nekih iznenađenja, što ja znam.
Tako da, hvala joj za ovo. I to je to.